ponosna sam na tebe. Znaš li to? Suočavaš se sa strahovima lice u lice. Kao ja kad sam bila dete. Mislim, gledaj. Slobodan pad sa visine od 200 metara pravo na ove krivine za vijutke. Sigurno si mnogo nervozna zbog toga, zar ne? I onaj sljedeći deo kad ide unazad. Kako se osjećaš, Fluttershy? Da li je bezbedno biti ovoliko visoko? Verovatno misliš, prekinite ovu vožnju, hoću da siđem. To bi ti htjela, zar ne? Sada, samo što ne povičeš, prekinite vožnju! Ozbiljno! Molim vas, neka mi neko prekine vožnju! Prekinite vožnju! To je u stvari bilo zabavno. Nego šta? Zato ja nisam htjela da siđem. Samo sam govorila ono što bi ti rekla. To je sve. Bila si vrlo hrabra. I ti si. Bila si hrabra.